U novoj poljoprednoj emisiji Agročas vidjet ćete kako se realizuje veštački mrest u mrestilištu Ribnjaka Sutjeska. Održana je cvetna pijaca u Zrenjaninu i ocenjivanje rakije u žitištu. Realizuje se sadnja cveća u Zrenjaninu koja je proizvedena u rasadniku javnog komunalnog predvzeća Čistoće i Zelenilo. Vidjet ćete koje su preporuke kompanija Dama i Biofor System. Održan je noćni pazar, više ovim i drugim temama pogledajte u subotu u 17.00.